Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna, ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. I ove nedelje naš gost i akademik i dramski pisac, gospodin Dušan Kovačević, kome su nedavno izašla sabrana dela u izdanju Zavoda za udžbenike. Gospodine Kovačeviću, dobroveče i dobrodošli još jednom. Evo, pred nama je pet knjiga u kome su izašle vaše drame. Da, to je, rekao bih tako, zaokružena priča sa mojim radom u pozorištu. Tu je objavljeno sve što sam do sad pisao za pozorište, a u narednih pet knjiga tokom ove i možda sledeće godine će biti sabrano ono što sam pisao, a da nije vezano samo za pozorište. Dva romana, zbirka priča, pripovedaka, jedna zbirka primenjene poezije, zapravo pesama koje sam rasuo po filmovima, pozorišnim predstavama i sve ono što je, što sam radio, rekao bih, za svoju dušu. Da, to jedva čekamo, ali mi ćemo sada nastaviti priču o vašim dramama. Da. Kao jedno od prvih dijaloga baš u drami Sveti Georgije ubiva Aždahu, Vane Siroče i deda Aleksa govore o tome kako se u Srbiji živi u stvari umra. Ima li to u drugim narodima ili postoji stvarno nešto što je svetinja, što ljudi ne skrnave? Ne razumijem se toliko u međunarodne psovke. Dovoljne su mi naše. Kažu da Mađari imaju raskošno taj običaj. Ali to znam zato što sam živeo u Novom Sadu pa su mi prevodili. Mislim da tako grubo je retko. Da postoje nekakva pravila i nešto što ne sme da se... Postoje narodi u kojima se za psovku ubija. I to je tabu, to je zabranjeno. Ali to je moj osvrt na nešto što je, čini mi se, tačno i što je precizno i što je gorko i što ne bi valjalo da se ponavi. Jer kada se to sruši sve i kada ništa nije sveto, onda je sve moguće. I onda sve ne vredi. I onda ne znate zašto život postoji. Čemu služi život ako nema ništa što je sveto? Mora nešto da bude zaštićeno, nešto očuvano i nešto da nam bude Bog na zemlji. Ako već sumnjate da nećete sresti Boga, da ga nećete videti, on vam je poslao na zemlji nešto što je sigurno božanstvo, a to je naprimjer majka. I ako to nije svetinja, onda taj čovjek nije čovjek. I zato sam napisao tu priču i o tom mraku i o suncu i o tom dečaku koji će kasnije završiti škole u Solunu. Zapravo otići će kao što će ceo vek 20. i ovaj 21. naša deca odlaziti. Nema institucije velike i ozbiljne gde neko nije iz Beograda ili Srbije bitan i važan. Nema koleđa gde ne predaje, nema fabrike, nema instituta, nema... Sreo sam u Torontu, u Sheraton hotelu, ceo staff, vrh, od njih 10, valjda bilo ih je 5 sa Dorćola. Vraćamo se na tu priču o tom dečaku koji je stvarno iz Šapca, iz okoline Šapca, otišao u Solun, u školu. Tad se odlazilo. Odlazilo se zato što je posle Cerske bitke
zbog ranjenika uvedena jedna linija. Moj deda je bio volovodac i mrtvi ranjene su sa cera spuštali do Orida, jedno mjesto gdje je bila poljska bolnica. I onda su tu odlučivali, onaj ko je za lečenje, njega su vodili do Obrenovca, Obrenovca putem do Beograda, linijama koji su i za Solune. Oni su stigli ranije vozovima, teški ranjenici. I sačekali su naše koji su kasnije preko Albanije došli. I među njima je bilo dosta djece. Bilo je siročića dosta koji su sa ranjenim roditeljima odlazili. Ili su spaljene kuće, ili su... Tako da je to je prisilna. Ja sad pričam o nečemu što je jako bitno danas, 100 godina posle početka tog rata. Gde smo, šta smo? Da, kažete, dobro smo i opstali posle 5 ratova i jednog bombardovanja. Zaista smo i vitalan narod, što se kaže. Ali vi ste u dramama se dosta bavili i ratom, ili posljedicama i ratovanja, i tim nekim političkim sistemima koji su bili i represivni, to ste govorili u onom prvom delu, neki se sa nostalgijom i lepim sećanjem osvrću na to vreme. Međutim, vi ste konkretno, na primjer, u dramama Balkanski špijun i Profesionalac pisali i o tim junacima koji su preživljavali Golgotu i koji su jednostavno ušli u tu neku vrstu psihoze, konkretno evo sada o Balkanskom špijunu, da kažemo nešto i o vašem omiljenom glumcu Danilu Bati Stojkoviću, za koga ste praktično i pisali taj komad. Pa, kad već pričamo o temama koje ja nisam ispisivao namjerno da bih rekao sad ću da pišem 5 drama o ratu, 5 o policiji, 5 ne znam o socijalnom položaju ljudi. Jednostavno sam pisao ono što sam tad osjećao kao problem lični i problem sredine, grada, naroda u kome sam ponikao. I tako sam polazio. Ja moram da imam veliki nekakav izazov da bih ušao u neku priču. Ovdje je 19 drama u ovim knjigama, a ja sam imao sigurno preko 100 skica za drame. I ove priče su se izborile da ih napišem, a mnoge sam napisao na nekoliko strana i onda sam ostavio ih negdje sa strane, onda sam ustanovio da to nije moja priča. Dobra je priča, ali nije moja. I to je Bata Stojković znao da kaže, kada su ga pitali jednom šta bi voleo da je odigrao. On je rekao, voleo bih neke uloge da sam odigrao, ali pošto ih nisam odigrao, sigurno nisu bile za mene. I to je dosta tačno. Ta priča o paranoji, ona se provlači manje više kroz sve komade i mislim da je čovjek u principu jedno poprilično paranoično biće i da nije, često bi nastradao. Paranoja ima i dobre i loše strane. Često paranoja spase čovjeka, a često paranoja nije paranoja. Kad neko kaže, kao što imamo u ovoj priči jednoj, kaže, lečili su me od paranoje, a mene ceo život neko prati. I stvarno prati, kaže, umjesto da sklone onoga što me prati, mene leče. I šta će da radi, kaže, a ja stalno pričam, kaže, ljudi prati me, oni mene leče. Ali opisujete i tu neku osobinu srpskog naroda da volimo da špijuniramo, da uhodimo i da cinkarimo, ono što se kaže, da budemo maroderi. Evo i u Svetom Georgiju biva Aždahu, ima jedan deo gde Đorđe Žandar ispriča u stvari kako su svi jedni drugi. Da, moli dotične u kafani da se ne prijavljuju i da se ne cinkare, njemu dosta svih naroda. Postoje ljudi koji jednostavno vole kontakt sa policijom. Vole da kažu nešto tek da bi bili primećeni, pa sutra zlu ne trebalo da se zna.
to je Aleksa Žumunić. Eto mene, samo što je on bio čovjek džentlmen i on je imao posjetnicu na kojoj je pisalo da je špijun. Da ne bi bilo zabavno, da neko pomisli da je nešto drugo. Tako skrati put odmah, da, i odmah mu kažu šta treba, a ne ono da on sluša. 5 sati, hoće li se neko setiti da kaže nešto što je za prijavljivanje. I ovaj... Mena zanimljiva priča, dok sam radio nešto malo na televiziji, radio sam nekoliko puta, kao što sad radim u Zvezdari, ali to nije moja profesija. Moja profesija je isključivo moja radna soba i pisanje. To je baš prava profesija. Ovo radim, eto, zato što neki put pomislim da nešto može da se učini, da se uradi više. I razgovarali smo sa jednim službenikom policije, visokim službenikom policije. Hteli smo da radimo priču o Ivi Andriću, o njegovom životu. Bila je neka godišnica. Ivo Andrić je umro i onda povodom njegove godišnjice smo hteli da napravimo neku priču, ali o životu. Ista stvar kao što sad pokušavamo da napišemo priču o životu Nušića. I on je došao i sećam se, sedeli smo gore na nekom 5. ili 6. spratu gde je bife i pričali smo sa njim. I u jednom trenutku on je doslovce rekao, znate, ako želite nekakav materijal o Ivi Andriću, neke spise i nešto toga, ima vrlo malo. Posle njegove smrti, znači to se događa priča 2-3 godine posle Andrićeve smrti, je uništeno, po mojim podacima, oko 20 kilograma dokumenata. On je svakodnevno praćen, znači? 20 kilograma dokumenata. Naravno, on je praćen od 45. godine, kad je 46. i 47. bila na Kalemegdanu velika izložba, gde je na jednom velikom panovu bila njegova slika kako se rukuje sa Hitlerom. Ili je predao na akreditativna pisma kad je bio u Berlinu. I na insistiranje i molbu kod Đilasa je sklonjena ta slika. Uništeno oko 20.000. Onda sam ja njega pitao posle nekoliko pića, kao što je red kad sedite sa policijom, morate da budete malo opušteni. Pitao sam ga među nama ovako, koliko ima, već kad su to pisma koja su zvanična, nezvanična, ima to i doušnička pisama, naravno, prijava o Andriću, većinom su i jesu, bio tamo, čuo ovo, radio i tako dalje. Pitao sam ga koliko je sad ljubitelja policije u Beogradu. Znači, to je 77. 8. godina. On je rekao, po mojim opet nezvaničnim podacima, ja mislim da je preko 50.000 ljubitelja policije. Ili doušnik, ili sad čovjek da im nazove. To su u stvari, kao što tu piše, ljudi koji iz ljubavi rade za policiju. Ima ljudi koji rade profesionalno, to su profesionalci, ali oni koji rade iz ljubavi za policiju i koji vole da cinkare, to im je u krvi da prijavljuju. Tad je bilo po njegovom nezvaničnom podatku preko 50.000. Zapravo to je bilo tačno, jer ako se sećate tog vremena, tih 60-70. godina, od čoveka koji je na garderobi pa do šefa sale morao da bude ne doušnik, ali morao da radi za policiju. Svi kompletno. To je bilo u opisu radnog mjesta očuvanja mira, sigurnosti i borbe protiv unutrašnjih i spoljnih neprijatelja. Da li se danas nešto promenilo? Pa promenila se tehnika. Znate, promenila se da više špijun nije kao u balkansku špijunu čovjek koga će da izujedaju kučići i da padne, da se sruši s nečega. Danas vi sami sebe špijunirate. Toliko se sofisticirala uloga špijuna. Znate, vas je nekada koje ste bili nešto važno za špijuniranje, morao da prati čovjek pa da preslači se, ima brkove, džas, nema ovo, pa čita kroz probušene novine. I to i prati se, znate, umori se čovjek od praćenja, presedne mu posao. Presedne, još ako vi pravite gluposti kao profesionalcu, čovjek pogine 15 puta zato što mora da prati neku sakaludu. Sad ćete da vidite ko je to mafija, gde se sastaju i kako su organizovani. Ada Ciganlija, 5. novembar 2025, slikao sam ih iz kola u vožnji jer je bio brisan prostor.
Šta bi rekla ovako da ih vidiš kako šetaju? Pa ništa. Ljudi šetaju i razgovaraju. To bi moja Smiljka rekla. Danice, šta bi ti rekla kada bi vidjela ovog čovjeka, a da ne znaš ko je? Običan čovjek. Službenik, činovnik, učitelj. Jel tako izgleda Danice? Tako. Vidiš, Danice, kako si naivna. A on je naučnik, Radio Vinci. Profesor atomske fizike. Sad je meni jasno. Dva sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti. Čim su ušli u operu, ja kupujem kartu pa za njima. Znači, bio si stvarno u pozorištu? Da. Šta čovjek mora da trpi zbog razbojnika? Šta si gleda? Njih. Opera mi je bila u drugom planu. Čudio sam se zašto idu u pozorište. Međutim, kad je predstava počela, bilo mi je jasno sve. Mogli su na miru da se dogovaraju, jer se oni Sabine deru non stop. U pozorištu su se zadržali do kraja predstave, da ne bi bili sumnjivi. Računali su, ako ih neko prati, odustaće zbog opere. Nisu znali da ima ljudi koji su spremni na sve. Pa ko to plaća? Ručak na vodi, veče u operi. Cija, Snajka, cija. Upropastili su pola sveta. Ali danas vi fino uzmete telefon i pričate i ovaj vas sluša, sedi fino i skida vam i vi, šta je apsurd toga? Vi sami sebe prijavljujete, znači više nema, što je jako dobro jer je doslovce. Jer doušnik može da slaže. Da slaže, da izmišlja. I da vas optuži za nešto što niste rekli. Ovdje vi tačno imate priču i ispričate šta je. On skine stenogramski šta ste pričali, s kim ste pričali i prijavi vas i vodi vas u kartoteci direktno za ono što ste pričali. Ali šta je apsurd? Vi to što špijunirate, vi plaćate. Vi sopstveno cinkarenje plaćate državi. Znači, to je velika ušteda. Ne plaća Aleksu Žunića da se... Država, da. Da država i da on donese račun da je pio sa vama. Mora država da mu plati i da je večerao s vama i da je pio i šta je čuo na kraju, kada ste bili pijani. Ovako vi fino sami prijavite se, platite račun, sami sebe cinkarite, prijavljujete. A to je... Pogotovo još sad i sa internetom. Ne, a i sa internetom, pa mislim, pa šta je sad ovo sa Wikileaksom i sa svima? Prisluškivali su šefove najmoćnijih vlada na svijetu. Država. Zamislite se sad prisluškivati nekog Peru Poštara. Kako je to ispod časti, nedolično. Znate, ako prisluškujete predsjednika jedne od najmoćnijih država. I tako da je. Tako da ta priča o tom kontrolisanju ljudi je večita. Večita i, znate, nekad se to kontrolisano i u toj paranoji bilo sumnjivo. Postoji ona priča da je Miloš Obrenović imao nekoliko pisara. I kada bi pisao neko pismo do koga mu je jako stalo, pisar bi pisao jedan deo, drugi, treći, tako da niko ne bi znao sadržaj celog pisma. On je jedini znao, pošto kažu da nije bio pismen, što je meni opet sumnio. Da, tako su i čitali različiti ljudi iz delova pisma, koje on navodno nije mogao da pročita. Da. Ali kažete da iz tog doba Miloš u stvari kreće taj, pa cela priča, ta tajne službe. Da, cela priča o tajnim službama je kod nas nešto što je poprilično deo našeg dramskog života. Nije za komediju. Poigrao sam se tu negde sa tim osobinama i sa mentalitetom koji je sličan. Mislim, sama činjenica da se ti komadi igraju u mnogo pozorišta u inostranstvu je priča o tome da to nije lokalno. Da to nije samo naš običaj i da to, kad pričamo o mentalitetu, samo se kod nas to igra. Ne bi igrali da ne prepoznaju iste priče. Upravo je sam dobio obaveštenje da se čitaju Profesionalac i Balkanski špijun u Japanu za izvođenje. Znači, kakve ima veze? Ja dok sam to pisao, znao sam samo da postoji negde nekakva zemlja koja se tako zove. Mentalitet apsolutno je svuda na planeti isti. Ljudi nešto vole, nešto ne vole. Ali ta priča o toj tajnoj
paralelnoj moći koja se zove policija ili bilo kako da je zovete, je stvarno započelo negde sa velikom kontrolom Miloša koji je sa svojim ljudima koji su bili deo bezbednosnih službi ubio Karađorđa. I tad kreće ta cela priča koja ide, nažalost, do 21. veka od ubistva Karađorđa, pa ide na 100 godina, pa do ubistva kompletne familije i vlade Obrenovića, pa do ubistva Zorana Đinđića. Stalno su radile paralelne strukture koje su držale moć i kontrolisale. Da, rekli ste malo pre da su, postoje amateri, cinkaroši, što smo evo, u današnjem vremenu to mi sami, ali i profesionalci, što ste opisali u toj drami. I u jednom od tih dijaloga između Luke Labana opisuje se kako je trebalo da žrtva bude izazvana na samoubistvo. Da. Da, to je razgovor između policajca koji piše, pričam tom čoveku koga je pratio kako je jednog dana bilo planirano da on izvrši samoubistvo. I ovaj pita kako. To pa kaže lepo. Vi bi se ubili, mi bi vas ubili, a to bi sve izgledalo kao samoubistvo. Ta scena je u profesionalcu i meni je na neki način draga, jer sublimira taj odnos čovjeka koji raspolaže vašim životom, a da vi to ne. I ima još tako nekakvih priča i scena koje su neka vrsta esencija tog odnosa između ljudi, onoga ko prati i praćenog. I naravno, da bi se to bolje videlo i da bi to bilo upečatljivije i da bi to bilo očiglednije i da bi gledalac u pozorištu, pošto ovo pričamo o pričama za pozorište, uvek je u tim mojim komadima nešto preuveličeno. Nešto je dovedeno do skoro granice apsurda da bi se bolje videlo. I to malo podsjeća na nadrealno slikarstvo, nadrealizam ili na naivno slikarstvo. Gde je na kući petao, ali petao je veći od kuće, zato što je bitniji i važniji. I gde su ruke seljaka velike, zato što živi od tih dlanova i od ruku. I on ima pravo da ga slika tako, zato što ga tako vidi. I to je tačno. I to je tačno i sve što sam radio, trudio sam se da vidim treći plan i da vidim šta je to neobično i šta to kao umetnost razlikuje i različito je od našeg života, koji je poprilično siv, jednoličan, a zapravo ima čudesne dimenzije koje čovjek ne primećuje. Znate, sama činjenica koju sam napisao tu, da je najveća umetnost zapravo naš život. Ne umetnost kao deo našeg života, nego to što smo živi, to je najveća umetnost. I to čovjek zaboravlja. I čovjek ima neko prokletstvo u sebi da ono što mu je dato, što mu je Bog dao, to ne primećuje, primećuje samo ono što bi želeo. I prođe mu život u željama, a ono što ima, to odbacuje. I to je po onoj staroj priči. Zdravlje nije sreća, a bolest je nesreća. I kada dođete do tog saznanja, onda ustanovite da nikad niste srećni kad ste zdravi, ali ste srećni kad ozdravite. Da. I onda ste najsrećniji. Pa jedna od vaših suštinskih tema koje stalno obrađujete i možda kao neka potka se provlači kroz vaše drame, jeste problem smrti.
Sad, ja bih voleo, ako vi želite to sa nama da podelite, jer mislim da publika to malo zna, da ste vi u svom životu imali 5 puta veoma blizak susret sa smrću. Pa ja sad za ovih 5 knjiga koje sad spremam isto, pošto su ovo sabrane dela, zapravo bit će sve objavljeno što sam do sad napisao. To su još 2 romana, zbirka priča, pripovedaka i tako dalje. Pišem baš o tih 5 događaja kao jednom vrstom fascinacije. Šta čovjek sve može da preživi i šta mu se desi u životu i da li je to slučajno? Da li je to slučajno da sa 6 mjeseci budem gotovo neizlečivo bolestan, bar za to vreme, to je 48. godina, 49. zapravo godina, pa onda sa 6 godina je užasno teška bolest, pa sa 13 godina sam se davio, sam pogodio stub skačući u Savu, pa onda opet teška saobraćajna nesreća sa 32 godine, skoro nemoguće da se preživi, pa pre 2 godine sam imao incident, igrao sam fudbal i doživao sam neku neprijatnost sa srcem i tako dalje. Sinoć sam igrao i igram sutra. Da. I naravno, to je pitanje one čuvene knjige, šta vam je zapisano u knjizi. A u mom slučaju, to je direktna briga Boga da živim. Koji se umorio. I to što me je dosad sačuvao, to da je se desilo jednom, 2 puta, 3 puta, ja bih rekao tu postoji neka slučajnost i sve ostalo, ali ovo već prelazi u neku nameru. Ja ne znam kakva je namera, ali sigurno treba da uradim još nešto. Je li vam strast prema sportu toliko snažna da vi, pored svih tih opomena koje ste imali, i dan danas igrate kao mladić, i to veoma ozbiljan fudbal sa bivšim profesionalnim fudbalerima. I da li je istina takođe da doživljavate takvu radost i ushićenje kada pobedite na malom fudbalu, čak i snažniju od pozorišne premijere? Pa nemam ja, meni je pisanje hobi. Meni je pisanje hobi koji se pretvorio u profesiju, ali inače ja sam ceo život stvarno uneo kompletnu strast. Ja ne znam sve pozorišne scene, ali nema balona u kome nisam igrao fudbal. I nema nekog od tih generacija i generacija fudbalera s kojima se nismo družili ili proveli godine i godine igrajući. Moca Vukotić igra s nama, sa tim mojim prijateljima i društvom, već jedno 25 godina. I on isto se bori i nije mu sve jedno. Kad izgubi, plaćamo ga naravno obećanjima. Jer klub nam dosta loše stoji. Ali obećavamo velike pare i onda vezujemo ljudi. Ali jeste stvarno, ni malo mi nije prijatno. I poraz mi je gori od svake kritike. I stvarno sam u ozbiljnoj depresiji, ali to tako traje ceo život. A pobjeda lepša od premijere? Da, kako? Pa premijera bude pa prođe, a ovo traje. Ali osim te strasti ka fudbalu, vas neobično privlači i ti neke ekstremne avanture, da volite da obilazite neka pusta mesta, da se penjete po nekim stenama gde je veoma riskantno. Da, volim 2 ekstremna sporta. Fudbal je naravno ekstremni sport, ali bavim se ceo život jednim od najekstremnijih sportova, to je ronjenje na dah. I mogu reći da sam negde od Silbe, to je tamo bliže Italiji, pa do Crne Gore mogao u svoje vreme da napravim podvodne mape većine ostrova. Od Silbe, Kornata, Paklenih otoka, Lastova, gde sam bio godinama. Mljeta, Visa, sve dole do Crne Gore, do obala Crne Gore.
Neka ostra sam znao jako dobro. Ulazio sam čak u zone koje su bile zabranjene za ronjenje ili su bile vojne zone. I znao sam te ljude tamo, komandante, i onda me nisu pucali sa onih kula. Jer sam ulazio sa brodom u zone zabranjene za ronjenje. Ali to je vrsta visokog adrenalina. I čovjek kada se jednom oseti tu strepnju kad savlada taj nalet adrenalina i kad zaroni negde gde po pretpostavci može da sretne nekoga ko je neprijatan pod morem, i kad izađe živ, to je jako velika sreća. To su trenuci, ne, šalu na stranu, strašno je zadovoljstvo kada zaronite ili gubite osjećaj težine. Vi ste u bezvazdušnom prostoru. Imate osjećaj lakoće, i još ako to zavolite i to radite dobro, onda se igrate. I to preraste u jednu čaroliju. A taj podvodni svet, on je lepši skoro od ovog koji je iznad vode. I za mene more nije ono što se vidi. Ona površina i sve ostalo, za more, mene more, ono ispod mora. I dan danas ja imam opremu i gde god krećem se nosim opremu. I sad sam već u fazi kada hranim ribe i nosim aparat i slikam, ali sam stalno u osjećanju da je lepo uživati u tom svetu koji je čarolija. Vas očigledno privlače dubine i u introspektivnom smislu, kao što smo govorili o ovoj slici, da je čovek dubina i u kosmosu i na zemlji i sa tim šumama, tako i vi volite da zaronite i u dubine mora, gde vlada i strah i zemlja, ali i radost. Ali eto, hvala vam što, kažem, kroz tu introspekciju nam donosite kao veliki posvećenik mnoge tajne naše ljudske prirode, i bavite se tim i graničnim oblastima, baš kroz neke predstave, kao što su Sabirni centar, a i evo poslednja vaša drama, Kumovi, takođe je veoma intrigantna, jer pominje mogućnost možda nekih reinkarnacija. Da, to je jedna igra koja je vezana za tu moju ljubav prema životinjama, konkretno prema psima. I onaj ko voli pse, a u Beogradu ima puno ljudi koji vole, sama činjenica da preživljava toliko lutalice, samo zahvaljujući tome što mnogi ljudi hrane te nesrećne životinje, je priča o mome ogorčenju u odnosu na tog psihijatrijskog bolesnika koga je princip ubio. Jer neko stvarno ko do ubijstva ubije 500.000, pola miliona divljači, on je morao da bude sklonjen, jer bi za života ubio još 500.000. Znači, on je učinio jedno veliko delo za živi svet. Nije znao, naravno, to Gavrilo Princip, da čini jedno veliko, veliko humano delo i da jednog opasnog čoveka sklanja sa planete. Da se sačuva ekosistem. Da sačuva nešto što je opasno po opstanak civilizacije. Zamislite samo mogućnost da svaki čovjek poželi da ubije sve što vidi. Šta bi od ove planete ostali, na šta ličimo. Bez obzira što i dan danas nestaju tolike vrste i biljnog i životinjskog sveta. Sve ono što čini ovu planetu lepo, znate, i bez obzira na to što je taj čovjek krenuo u Sarajevo i znao je da ide i da izaziva mogućnost rata. A onda kad opet pričamo o ratu, sve slike pakla su zapravo slike rata.
I ako hoćete da napravite neki ekvivalent, šta je to na zemlji pakao i zašto se slika pakao onako kao što se slika? Uvijek to je rat. I o ratu u principu ne treba govoriti nikad ništa lepo. Jer je zavodljiv. I nekog će prevariti i neko će poželjeti da ratuje. I rađaju se ljudi, ratnici. Kao što imate u svetu pčela, u svetu mrava. To je zadato. Ali rat, kada se glorifikuje, kada se od rata pravi veliki mit, onda se dođe na zemlju u Srbiju. I onda se doživi ovo što smo mi doživeli sve zajedno. Rat je tragedija i samo tragedija i nesreća. I ništa više. I ne postoji u ratu ništa lepo, apsolutno. Rat je lep za generale. Rat je lep za profesionalne vojnike. I dobar. I ja razumem svakog visokog oficira koji se sprema ceo život da ratuje i ne ratuje. I to je, spremate se da budete glumac i ne odigrate ništa. Ja njih razumem, ali rat je apsolutno zlo koje je nemerljivo sa ostalim. Jer u sebi sažima sve. Sažima sve nesreće, nasilje, ubistva i sve bolesti koje vuče sa sobom. I to je koncentrat zla. Tako da, kasnije je plodno tlo za mnoge manipulacije i za grozne neke vrednosti koje isplivavaju na površinu, što ste možda najbolje opisali u jednoj drami Proleće u januaru, koja je kasnije ekranizovano kao film Podzemlje, da, Emira Kusturice. Gde se također opet zaronili malo u dubinu, u podrumske prostore gde su ljudi živeli u potpunom neznanju šta su stvari gore dešava, već su samo slušali priče. To je asocijacija na to vreme što sam pričao posle Drugog svjetskog rata. Ja se tog vremena sećam, ja se tog vremena sećam i pamtim ga, naravno ne. To je metafora. To je metafora kao što većina mojih drama u sebi ima to preuveličavanje. Ljudi su se sakrili u jedan podrum u vreme velikih racija na početku Drugog svjetskog rata i počeli su dole da rade, da pletu nešto i da proizvode nešto što su te gazde prodavale i onda im se nije isplatilo jednostavno da kažu da je rat završen. To može da bude metafora. Ali mi smo bili u stalnom strahu, ja se sećam kao dete onih čudnih običaja i priča i maltretiranja i onih crvenih marama i izvođenja u ulicu maršala Tita, gde smo čekali Tita da prođe gore prema nekom Letnikovcu. Pola ih je popadalo po suncu i onda je se digla prašina i nismo ga ni videli. Samo je proleteo. Mislim, ta tortura i kad je umro Moše Pijade, ceo grad je bio oblepljen sa njegovim slikama. Od bandera do taraba, u školi su bile slike iznete i tako dalje. I onda su bile priče strašne o tome šta je to značilo. I to je jedno bilo vreme ispiranja mozga onako. I zato sam ja i moja generacija, moji prijatelji odlazili u biblioteku i čitali neke knjige. I zato sam ja bio srećan kada sam naišao na Rablea i na priču o Gargantui i Pantagruelu, kako je to moguće da se napiše nešto tako šašavo, nešto tako nadrealno. Kasnije ću ja tek saznati sve ostalo i šta je on bio po profesiji, čime se bavio i kako je to u to doba bilo visoko rizično da neko može da pojede sveštenike sa salatom, zato što je velik čovjek. I tako dalje. Opasno po život. Mislim, cela priča o tom periodu je u zavisnosti od toga gde ste i s kim ste rasli i gde ste odrasli. Živeli smo izgleda u nekoliko paralelnih država. A možda živimo i u paralelnim svetovima. To smo malo prenačeli tu temu kada se govori o drami Sabirni centar. Da.
Vas takođe veoma privlači ta tematika, šta se dešava posle odlaska sa ove naše životne scene. Pa, zanima me utoliko što možemo da sednemo i da pričamo i da raspravljamo o tome danima i godinama. I ja mogu da tvrdim da ovo nije kraj. Da ovo nije kraj i da postoje negde neka mesta gde ću ja ljude koje sam voleo sresti. I sad neko može da kaže da to apsolutno nemoguće i da je čovjek materijalno biće i da će se to sve završiti, ali on isto ima toliko podataka kao i ja što ih ima. I u jednoj od tih drama postoji rečenica da je tamo loše, bar bi se neko... Se bavim sa velikim argumentima da nešto postoji i da postoji... To je zapravo priča o nadi. To je priča o neuništivosti duha koji je jači od materije. To je priča o tome da literarni junaci koji su napisani pre 2000 godina ili više su življi od današnjih živih ljudi. To je priča o Romeu i Juliji koji se vole 500 godina. A imate ljubavi toliko ih koje prođu, a njihova ljubav večna. A to je umetnost. To je priča o tome da ta granična oblast između mogućeg i nemogućeg je vrlo relativna i da taj duh koji je Šekspir uneo je večit. I to je priča da je on živ. On je živ ovde i življi je od bar jedno 5 milijardi živih danas. I s te strane možete da se igrate kao što je isto tako činjenica, neosporna činjenica, da nismo sami u ovome što se zove svemir, kosmos, galaksija ili ne znam već šta se zove, kako se zove, sve zajedno. I činjenica isto tako da sa ovom savremenom tehnikom, ono što smo do juče učili u školi da je, dobili bi slabu ocenu da ste rekli da Mlečni put nije skupina i trag velikih isparenja i izmaglica u svemiru. A sad se ustanovljava da je to preko 100 milijardi sunčevih sistema. I zato se vidi, a da je udaljeno od Zemlje 20 miliona svetlosnih godina. E sad vi vidite, krenite noću negde po mraku, pa da vidite koja je to razlika. Šta je dalje? Ali dobro, vi ovako, sami ste rekli, nemamo nikakve činjenice, ali imamo neku intuiciju. Šta vi intuitivno osjećate? Pa intuitivno osjećam da će se ti ljudi o kojima stalno pričamo jednog dana pojaviti ovdje. I da ću ja imati dokaz da sam razmišljao o njima, ja ću imati komad i kad budu došli, ako budu razumni ljudi, ja ću im pokazati to i reći, ovite, ko vas je dobro sačekao i ko je verovao u vas. A vi ostali vidite šta ćete raditi. Dobro. Šale na stranu. Sigurno je da nismo incident. To je sigurno. Nedostaje samo komunikacija. Zamislite samo ubrzanje, evo, jedan primjer koji te razdaljine i sve ostalo za našeg života. Šta se desilo? Ja sam u svoje vreme želeo da telefoniram. I u Šapcu centru pokraj banke je bila prva telefonska govornica. I sećam se da je bila jedan dinar ili ne znam koliko je bilo, zabavnik je bio 5 dinara. To mi je bila mera velikog novca kad sam imao 7-8 godina, i želeo sam da telefoniram i gledao sam ljude koji ulaze i telefoniraju. Ja bi telefonirao, imao sam ja taj dinar, ali nisam imao nikoga da nazove. I ostalo je to za mene neka vrsta mitskog kontakta i nečeg što je potpuno nadrealno, da ti iz jedne govornice razgovaraš s nekim koji je čak u Beogradu. A da nema veze i sad da ta
žica ne ide, ajde da ima žica, ja bi lako ono kao ono što smo razgovarali preko imalinske kutije. I sad imaš konop i tačno vidiš kuda ide zvuk. Ali da bi danas došli do Skype-a i da vi sedite, i to je normalno, je li tako? Sedite i razgovarate sa nekim koji je na Novom Zelandu i pričate. Pokažite to nekome, ako bi bilo moguće, iz 50. godina koji je bio stariji, on bi umro. Da je video nekoga svoga ko je tog trenutka negde u pečalbi u Australiji, da ga je video na nekom ekranu, on bi umro. To je se desilo samo za 50 godina. Šta će se desiti za 100, za 200 godina? I ovo sve što pričamo o tom otvaranju nebesa, o svemiru, to je samo zahvaljujući tome što je pre 20-30 godina poslata ta visoka tehnologija koja šalje snimke i prolazi i odlazi u to nešto o čemu mi ništa ne znamo. Mi ne znamo ništa o svetu, o tom nebeskom zvezdanom životu i ne znamo ništa skoro o sebi unutra. I to putovanje u svemir je ravno putovanju u svemir sebe. Sama činjenica da znamo funkcije mozga 7, 8 do 10%, a da je ostalo se zove siva masa. To je siva masa svemira. I sad se odjednom ustanovljava da ta priča o crnim rupama nije tačna. I da postoji nešto sasvim drugo u organizaciji svega toga i da se svemir širi nevjerovatnom brzinom i tako dalje. Reč je o tome da čoveka i te kako interesuje mene u svakom slučaju to gde sam proveo vek. I da to što sam već rekao je svaki dan umetnost života. I da čovjek vrlo često zaboravi da je danas nedelja i da je danas dragocen dan jer si živ. Pre svega i isti. Ti si svedok, no jedna od najvećih verovatnoća je, ili neverovatnoća je da se rodiš ili ne rodiš. To je naj... Kada bi se pisao broj i mogućnost da se baš ti rodiš, ne postoji ništa više nego ta cifra koja bi bila izražena nemogućnost da se pojaviš na planeti, ti se pojaviš i onda te život upropastiš. I ne shvatiš ništa, ne vidiš ništa, ne znaš ništa, ne osvrneš se, gde si bio, šta si radio, nigde, gde si živeo, nemam pojma, gde si bio, bio sam tu 2-3 puta, išao biciklom tu do ovoga, obišao sam to, video sam na razglednicama i tako dalje. I to je za mene tako jedna vrsta uzaludnog življenja. I ovo sve što se radi, što se prave i što radimo i te predstave, sad pričam konkretno o ovom poslu, i te filmove, to je želja za nečim što se ukazuje na nešto, da postoji još nešto u životu osim te gole egzistencije na koju smo manje više, kako vreme odlazi, sve više osuđeni. Sve nas je više na planeti i čovjek ima tu naviku koja je postala opsesivna da svaki dan jede i pije. I pije vodu. A i hrane i vode je sve manje. Vi ste jedno vreme radili kao profesor na Fakultetu dramskih umetnosti. Potom, kako kažete, malo ste bili razočarani tim nekim... Poslom. Jeste. A i malo i studentima koji nisu baš sa strašću prilazili svom izboru. I u tom nekom dijalogu baš su vas pitali, pa dobro, zašto ste vi počeli da se bavite pisanjem? Vi ste rekli, od detinjstva imao sam strah od prolaznosti. Da. To je zanimljivo, to je zanimljivo i možda je to kada se kasnije čovek upita zašto se nečim bavi. Zanimljivo je da sam još kao dete, dečak, imao osjećaj strašne prolaznosti. Jedna od prvih slika, scena koje se sećam je porodični odlazak u jedno mesto
iznad Šapca, to je jedno brdo koje se zvalo Letnikovac, gde bi se za velike praznike organizovao doček, slavlje, narodno okupljanje, proslava neka, gde bi bila i neka mala priredba i neka pleh muzika i tako dalje. I ja sam sedeo sa strane, možda sam imao 5-6 godina i posmatrao sam taj srećni svet i moje roditelje i sve to okruženje i gledao sam i rekao sam sebi, zapamti ovo, ovo će proći. I nikad neće biti više ovako. Nisam imao 6 godina. I taj osjećaj da se nešto zapamti, da se slika, da se fotografiše i da se zauvek ostane u sećanju, će me proganjati kasnije mnogo puta. I uspeo sam neke fotografije samo za sebe da sačuvam. Mnoge slike, portrete ljudi, pamtio sam ljude da bih sačuvao njihov glas. I to je već ozbiljno i kada sam jednog dana razgovarao sa jednim lekarom i rekao sam mu da mogu da čujem glas ako se dobro skoncentrišem čoveka koga sam volao, s kojim sam dugo razgovarao, on rekao mi jednoslovce, nemoj da se igraš sa tim, to je najbolji put u šizofreniju. Ali vi ste, slušajući te ljude, pamtići te likove, kasnije im dodeljivali ove uloge u dramama. Da, da. Manje više... Od Radovana III. Vi ste tamo tog Đorđa nekog imali kao lokalnog barona koji... Mnogi likovi su odavde ljudi ili pojedinačni ljudi koje sam zapamtio ili sublimirani. Nekoliko arhetipova spojenih u jednog čovjeka. Kao simbol nečega, šta te čovjek hoće ili neće. I pokušao sam od njih da pravim karaktere koji su živi. Ali to je već posao, to je taj paralelni svet. To je taj paralelni svet i zapravo jedno sam vam pričao o tome šta ja mislim da je sigurno i vezano za ovo što smo pričali o tim nekim mojim bolestima i čudima i tim strahovima od smrti. I nije čudo, ja sam imao strašan strah od smrti između 10. i 15. godine. Bolestan strah od toga i nije čudo da sam ja već sa 21-22 godine seo da pišem Maratonce kao prvi komad. Priču o pogrebnom preduzeću i tako sam se oslobodio cele te priče, ali je istina isto tako da sam osnovao firmu od koje sam živeo. I to je zanat, to je zanat. Mogao sam da ga registrujem potpuno i čak mislim da sam zaradio više od njih koji se bave tim ozbiljno. Mada sam vidio da su mi naslove uzimali bez pitanja, bez autorske prava. Pa evo, mi smo stigli do kraja razgovora. Zaista, šta čovek na kraju da kaže posle ovako plodnog rada koji ste vi imali u dramaturgiji i... U prvih 40 godina. U prvih 40 godina. Da budemo konkretni. U prvih 40 godina najteže. To je, da to savladate, onda možete koliko god hoćete. Neko vas je poredio i govori da ste vi novi Nušić i toliko ste ušli u opštu kulturu sa tim vašim humorom i vaši junaci ne samo što i dan danas žive na pozorišnim daskama, već žive sa nama i Čvorović i Topalović i Radovan. Da, ja sam njih uzeo iz života, uneo ih na scenu, a oni su sa scene pobegli opet u život. I možete da ih sretnete neki put kao karaktere, kao arhetipove. Nije tu ništa previše izmišljeno. Dosta od toga sam video, naučio, čitao. Ima tu, naravno, u tom nasleđu, naravno, ima i moji učitelji su Sterija i Nušić. Učitelji, mi smo rod po narodu.
I samim tim, kad neko kaže to liči, pa kako neće ličiti? I po duhu? Da. Tako da je ta priča je jednostavno nešto što se trudim i trudit ću se još više, a to je da je smeh lek. I ako sam išta dobro učinio u životu, to je da sam nekad nekog nasmijao. Jer je dokazano stvarno čovjek koji se smeje da je to izuzetno lekovito. Ljudima u teškim situacijama prikazuju filmove, neme filmove. Ili uopšte komedije da bi se oporavili. Tako da je s te strane, ako ništa drugo, to je dobro. Gospodine Kovačeviću, ja vam za kraj ovog razgovora želim da nas još mnogo godina lečite, da nas zasmejavate. Hvala vam mnogo što ste gostovali u serijalu Agape. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili sa nama. Naš gost bio je akademik i dramski pisac gospodin Dušan Kovačević. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.